Ćao, ja sam Dada Selekta, vi gledate emisiju After na Clubbing TV-u. Moj današnji gost je DJ Goran Starčević. Ćao Gorane, dobrodošao u After emisiju na Clubbing TV-u. Ćao Dada, bolje te našao. Kaži mi, kako si proveo ovo leto? Radno, uglavnom. Ti ne izlaziš iz beogradskih klubova? Tako nekako mu dođe, od utorka do nedelje. I kako se to tako odigrava dan za danom, kako postižeš i kako podnosiš taj tempo? Kad radiš posao koji voliš, to onda i može sve da se postigne. Koliko si dugo na sceni ti? Skoro nekih, ja mislim, 20 godina. Pravo da ti kažem, nisam ni pratio da tačne datume koji su. Znači ti si zakačio i on stari talas, staru klabinga i ovaj novi. Da, da, da. I kaži mi kako ti se čini, kako je to bilo nekada, a kako je danas? Pa razlika je, nekad je to bilo sa ploča i mnogo zanimljivije, ali sreće što se danas vraćaju ploče. Jedan od razloga što mi je drago što si gost je upravo zato što ti nosiš, tegliš ploče po gradu i vrtiš ih. A šta ćeš? Sa starim DJ-evima i u čemu je razlika? Šta ti je draže i zašto uživaš u tome? Draže su mnogo ploče, prvo zato što je sasvim je drugačiji trip, drugačija je muzika, zvuk je drugačiji, sve je drugačije. Mix. Nema stajanja da radiš, kompletnu celu noć radiš. Da, ono što je meni ostalo upečatljivo sa žurke gde sam s tobom probala da ih zavrtim je da ne smeš da mrdneš pult, da ne smeš da mrdneš iglu. To je malo neprofesionalno napravljen pult, inače mora malo bolje da se napravi, pa bi sve bilo okej. A sve o svemu nekako autentični doživlje muzike? Mnogo, definitivno. Definitivno mnogo. Da li si radio žurke preko? Jesam. Festivali ili klubovi? Ne, festivali, klubovi. Klubovi i barovi. Šta bi izdvojio? Kakav ti je doživlje kad ideš tako na masovnu manifestaciju? Ili klubing, šta ti više leži, kako doživljaš? Pa nekako... Celu karijeru sam probao više u klabingu, nisam nešto baš pretarano mnogo festivala radio, radio jesam, ali ne recimo više od 20-ak za ovaj period. To je dobra cifra. Je li ima velike razlike između inostranstva i domaćeg klabinga? Ne, neke pretarane. S tim što mislim da su ljudi tamo malo obrazovaniji sa muzikom i dozvoljavaju DJ-u da on bude taj koji će voditi noć, a ne da dođe i kao, jel može neka pesma? Pa da. Može nešto brže. Može nešto brže. Imao si prilike i da budeš pored svetskih imena na žurkama i da ih upoznaš verovatno. Da li bi izdvojio neko druženje na Afteru? Andy Ward, Soul Central, 2006. 7. 5. Ne znam tačno koja godina, više godine su mi malo... Zašto izdvojaš baš? Zato što je... Dečko je stvarno ljudina. Kompletno, baš je drugar. Čini mi se da ti strani DJ-evi kod nas vole da dođe, da se odomaće vrlo lako. Većina njih. Od ciljnih žurki i klubova po kojima si provela leto, šta ti je ostavilo najpozitivniji utisak konkretno ove sezone? Pa ovako, pošto radim uglavnom Beograd i naše ove gradske klubove ovde, čini mi se da su ove godine Lasta i Transit bili ubedljivo najbolji. Po čemu? Šta je tebi vrednost koja izdvaja dobru žurku? Lasta je otišla u mnogo bolju muziku ove godine i mislim da je sad onako na ozbiljno svetskom nivou muziku ima Lasta. Transit je opet neki spoj svega i svačega gde možeš da puštaš bukvalno od funka, diska, pa na kraju možeš i na nekom tehnu da završiš i čemu god. Samo znači da je muzika dobra. Znači ima svega i upravo nekog svetskog duha malo, da nije ograničeno. I šta vrtiš ti konkretno na većim tim popularnim splavovima poput Laste? Pa na Lasti uglavnom neki tech house, techno, s obzirom da je moj slot, da kažemo, posle tri i zateknem onako, koju muziku zateknem, ja se nadovežem, ali onako neki tech house, techno je uglavnom ono što ide na Lasti u to dobu. Okej, a u Transitu, jesu to ploče? Transitu sredo sa ploče, da. I šta vrtite, jel bude šareno, kakve ploče se tu nađe, jel ima starih izdanja? Nekako sam ja uzeo da radim neke one zlatne godine haosa, 97. 8. do 2005. 6. Kako dolaziš do ploče uopšte? To je kolekcija koja postoji iz tih godina. Preko interneta ili po inostranstvu?
Da, da, sve su iz inostranstva. I koliko otprilike? Nekad je bilo, nekad si mogu u Novom Sadu smo kupovali ploče, bio je ovaj neki naš drugar koji je donosio iz Budimpešte, sad je sve Nemačka najviše i pomalo Engleska. Koliko otprilike imaš, ako uopšte brojiš? Negde po slobodnoj proceni među 5 i 6 hiljada ploče. Kako se snađaš uopšte? Kako znaš više šta imaš uopšte? Po slikama. Stoji nešto u našim klubima što ti se ne dopada i dalje, što bi promenio? Šta bi izdvojio kao manu klabinga? Je li postoji nešto što može ti pokvari doživlje večeri? Pa to su ljudi koji dođu sa idejom pusti ovo, pusti ono. To je najviše. Uglavnom isti problem. Da. Tretiranje DJ-a kao jukeboxa. Da, bukvalno. Danas mi se čini da sve više i više ima DJ-eva, da kažemo klinaca i mlađih generacija. Neki od njih kapiraju šta je to, neki od njih misle da je dovoljno kupiti softver ili kompjuter. Šta bi ti poručio tim klincima? Da se pozabave muzikom. Nebitan je softver i nebitno je sve, nek se pozabave istorijom muzike, nek zađu, nek vide te nove pesme današnje, šta su, odakle su, šta je semplovano i sve ostalo. Kad zađu malo u srž te muzike, u funku, disco, onda je to sve drugu dimenziju dobije. Znači, na osnovu toga, kad bi izvukao tri dobre osobine uspešnog DJ-a, šta bi one bile? Pre svega muzički izbor. Ostalo, meni je stvarno u celoj karijeri bilo potpuno nebitno da čujem DJ-a koji će umiksovati pesmu u 5 sekundi ili onoga koji će da miksuje 4 minuta da bude u miksu, nebitno, ako je muzika dobra, koliko god miks da traje, muzika je dobra i obrnuto. Realno mora da se poznaje. Realno, Sven Vet je najbolji primjer toga. Njegovi miksevi traju, mislim, ja sam ga slušao prošle godine, od 40 pesama, 35 mikseva nije trajalo duže od 7-8 sekundi. Dakle, bukvalno samo prelaz. Samo prelaz, da. Sa gramofona isto radi s ploča i... To mi je interesantno, kako održavaš dugačak miks na pločama? Ne moraš da održavaš dugačak, ne, nije. Ne moraš. Mislim, moraš da imaš ispravan gramofon, u suštini, to je to. Isto je. Nađeš samo, moraš na slušanje, nemaš aparaturu koja će ti sinkovati, nego moraš na slušanje. Mislim da je to poruka mladim DJ-ima, da nauče da miksuju na gramofonima. Makar za kući, niko ne kaže da treba da kupuju ploče ili ne, ja ih opet kupujem, ali mislim da treba da probaju da puštaju s ploče. Da vide taj utisak prvo da steknu, pa onda sve dalje. Da, da. Čini mi se da nekako osjeća se na prstima kada puštaš ploču, težina je potpuno druga priča. Da li si poželao nekada da se baviš produkcijom i da li se baviš time uopšte? Bavim se produkcijom. Pričaj nam malo o tome. Šta praviš, gde nalaziš inspiraciju, da li želiš da izdaješ nešto? Inspiracija se nalazi u svemu, bukvalno. Znači, bukvalno, išli smo u tome da smo našli inspiraciju u Južnom vetru i to nam je prošlo kao mega hit ovog leta. A koja pesma predstavlja? Šemsa Suljaković, Zar za mene sreće nema. I to je šta, deep house verzija Šemsa? To je neki tech house, koji onako ispao sjajan, na kraju ispao je u Brankovim i na Lastima, jedan od najvećih hitova sezone. Znači, ti si muzički svestran potpuno? Pa. Koliko si tolerantan u procentima od sve muzike koje postoji, koliko slušaš? Dok li si spreman da ideš kada tražiš muziku za DJ set ili kad tražiš nešto što ćeš da remiksuješ? Za remiksem je inspiracija sve. Znači, bukvalno tu mogu da heavy metal. Pala mi je neka heavy metal pesma na pamet koju razmišljam da obradimo, to je da ukrademo, jel? Temu i sample, a što se tiče slušanja muzike, onako u procentima sam vrlo isključiv šta slušam. Kaži mi, ovog leta jesi uspeo od svih tih silnih gigova negdje da izađeš ili da se provedeš, a da nisi radio? Verovali li, ne, nijedno. Nijedno? Ne. Daj highlight ovog leta, gde ti je bilo najbolje, bar gde si radio. Last. Šta ti misliš, šta jedan dobar klub može da upropasti? Odnosno da ga poseljači ili da mu pokvari ovaj cool vrednosti. Na prvom mestu gazde. U kom smislu? Na koji način oni to uopšte urede? Pa znaš kako, mislim da već postoji dugogodišnji šablon kako se to dešava. Dođe januar, svaki klub koji je bio pun od septembra do januara, u januaru naravno ima pad jer ljudi su bili proslavili nove godine, otišli na zimovanje, ovo, ono. Pauza, da. Pauza, malo je manje ljudi, manji su pazari, manje sve. Mislim da većina naših gazda je u tom trenutku dolazi kod DJ-a i viče daj malo komercijalnije. Ljudi koji su navikli da dolaze tu zbog neke muzike, oni neće da slušaju tu komercijalu koja krene,
drugi ljudi se ne pojave jer znaju da tu nije komercijalna muzika i to je uglavnom recept koji već dugo godina postoji u Beogradu, kako proseljačiti klubove. I nastavlja se na dole. Nastavlja se na dole. A jel treba, šta misliš, da li jedan klub koji ljudi vole i na koji su navikli, da li ga treba često menjati u smislu imidža ili treba ostaviti da oni nastave da uživaju tamo gde su navikli? Pa znaš kako, svaki od klubova u Beogradu koji je postojao u zadnjih, ne znam, 15-20 godina, to koliko ih ja pratim, imaju neku svoju priču. Znači, neki su morali da budu renovirani, bukvalno znalo se na svakih godinu do dve, a neki... Da, zbog toga i pitam baš. Da, jer su ljudi odlazili, jednostavno traže novi prostor, a opet neki su, u nekima je trebalo da budu samo čisto eto malo osveženi, sređeni, okrečeni i sve ostalo. Znači, da ostane isti ambijent faktički da se zadrži. Znači, zavisi od kluba do kluba. Sve zavisi od kluba do kluba. Kada bi ti imao klub, kako bi ga vodio, kako bi to izgledalo? Kakav tip kluba bi volao da imaš, ukoliko bi se time bavio? Pa volao bi recimo da imam neki mali bar klub, stotina kvadrata, možda čak i manji za određen broj ljudi koji bi poštovali izbore DJ-eva. Šta bi se to vrtelo uglavnom? Da se ja pitam, vrteo bi se neki deep sa primesama, progresiva, tehna, u svakom slučaju neka moderna underground muzika. Ja bi posustao u januaru ili bi bio strpljiv? Ne, bio bi strpljiv i čekao bi april. Znam da ti ne praviš pauze sa radom i pretpostavljam da spremaš nešto već za novu sezonu, pa nam reci šta da očekujemo od septembra. U septembru pre svega očekujem jedan odmor dobar 15-ak dana. A znači ipak ima vremena. Ipak ima vremena za odmor. Dobro, kad se vratiš? A kad se vratim od oktobra, Brankov, Prohibicija, Tranzit zatvoreni deo, ne znam još. Jel imaš dane ili već znaš kojim danima si gde da nam kažeš? Pa trebalo bi Brankov da bude subotom, Prohibicija isto vikend. To je za sad. Uglavnom negde tamo tek polovinom septembra se dogovore te zimske gaže. Kad si krenuo da izlaziš? Da se sećaš? Da se sećam izlazaka, pa Soul Food neka 93. četvrta, pa znači godinu. Koliko si ti imao godina tada? Malo. 16. Pa sam imao starijeg brata od tetke koji mi uvodio. I jesi tad već razmišljao o bavljenju muzikom, jesi znao ili kako je došlo do toga uopšte? Vidi. Koji su tvoji početci? Vidi, dugo godina sam samo izlazio. A onda nekako igrom slučaja sam počeo da kupujem ploče i to sam počeo da kupujem kolekcionarski. Jer mi je bilo kao super zanimljivo da imam neku muziku koju volim, koja mi se sviđa, da imam na pločama. Kupio sam jedan gramofon, kupio sam ploče i onako skupljalo i onda igrom slučaja sam upao da me drugar zamolio da kod njega u klubu puštam jer je trebalo tu noć da ne bude nikog. Ne se sjećaš koji je klub? Da, naravno. Koji? Inkognito. Ili geto. I kaži mi, te prve ploče, ili imaš nešto od njih još uvek? Sve su. Jao, divno. Žive i zdrave. A jel postoji neki DJ ili producent ili muzičar, ne mora da bude, iz sveta elektronske muzike, dakle neko ko te inspirisao ili možda malo povukao na taj DJing, ili na bar istraživanje muzike? Jel bi izdvojio par imena, ne moraš jedno? Sad ću ti reći, samo da se prisetim sekund. Daft Punk, Around the World, to je povuklo definitivno. Stardust, Music Sound Better With You. I sad ne mogu da se setim ovako na blic. Slušaš i drugi žanrove, je li tako? U suštini samo house i ono što se vrti oko house. I neki, se sećaš nekog live-a koji ti je ostao upečatljiv, ali u tim mlađim danima? Bob Sinclar, ja mislim kod Kule Nebojša, više sam pomešao, pravo da ti kažem koji su događaji se dedeš. Dobro, nema veze gde je bilo, da, u stvari zapravo koji artist je live bio da ono odeš kući i da ti dugo... U to doba Bob Sinclar mi je bio onako baš neprevaziđen. Je li izdvojio nekog producenta sada koji te inspiriše ili kojeg ceniš? Sad je to malo drugačije nego u to doba, sad ih ima baš onako dosta koji se odvajaju od ogromne količine producenata i DJ-eva koji su na sceni, ali ima imena koje me onako baš impresioniraju. Da je neko starije ime? Od starijih imena opet se dalje Bob Sinclara, naravno ne njegove današnje produkcije, ali kad se vratim u te godine, on je bio stvarno, mislim, bilo je, i tad je bilo dosta drugih imena, Armand Van Helden, Daft Punk, šta je sve bilo, ali nekako mi je Sinclar mi je bio uvek taj koji je prednjačio ispred svih.